Po prvi put u ovoj godini Udruženje balkanskih umetnika kod nas u studiju, baš tim povodom, potpredsednik Dejan Hornik, kod nas u studiju, dobroveče. Dobroveče. I dobrodošao, i Predrag Opalić, član Upravnog odbora Udruženja balkanskih umetnika. Bolje te našao. Šta je to sve novo, na čemu ste radili, rekli ste niste odmarali, ali svakako ste planirali, šta je ono što ćemo imati i u čemu priliku da uživamo u nekim prvim mesecima ove godine? Pa evo ovako da ja počnem, obzirom da će i Dejan da me dopunjuje vezano za ove naše aktivnosti. Naime, Udruženje balkanskih umetnika nije mirovalo odmah posle nove godine, nego je krenulo u intenzivne aktivnosti da pripremi što bogatiji program za ovu godinu kako bi na jedan, ajde da kažemo, profesionalan način, na neki način obeležilo svoju prvu godinu postojanja. Naime, nama još samo mesec i 9 dana predstoji do proslave prvog rođendana, a možemo se pohvaliti jednim izuzetnom produkcijom. Radi se o 11 već odštampanih izdanja u našem, 11 knjiga u našem izdanju. Mimo toga nekih 8 do 9 elektronskih izdanja, 4 knjige su u štampi, to su uglavnom autori, pojedinačna izdanja. Evo, baš se završava sada knjiga jednog našeg člana iz Slovenije. Radi se još na nekim knjigama. Tako da, ali smatrali smo da ovu godinu sad već moramo posvetiti i drugim granama umetnosti, pa između ostalog, to će biti vrlo brzo ovih dana, održat će se 19. februara u Dečijem pozorištu jedna interesantna predstava o kojoj će Dejan mnogo više da kaže, a već 27. februara u Subotici, u Velikoj Većnici, gosti grada Subotice su tamburica Srem orkestra pod upravom magistra Ljubinka Lazića. Tu će sa njima u jednom programu koji smo nazvali jedan performans naizmenično biti ozbiljna muzika izvedena na od strane tamburaškog orkestra, a sa njima će nastupiti pesnici iz Beograda, Gorjana Ana Dabić, Neđo Ćićo Stojanović i Dišan Živković. Vrlo velika verovatnoća da će biti i gost Valerij Orlić iz Rijeke, ali to još nije potvrđeno, o tome ćemo znati kasnije mnogo više. Zatim tu je za 18. predviđeno i promocija. Do sada je taj autor Miloš Ristić izdao 8 svojih knjiga, ali eto nije imao priliku da se promoviše u Subotici, pa nam je želja da mu u sklopu Udruženja balkanskih umetnika organizujemo promociju. On je inače profesor književnosti, vrlo mlad, tako da očekujemo da će to biti jedan interesantan i neobičan program. To znači Udruženje balkanskih umetnika okreće se muzičarima, pozorištu, glumi, pesništu i tako dalje. A za mart mesec, da se dotaknemo i toga, kazali smo da slavimo prvu godinu postojanja. Između 20. i čak 22. marta, znači 3 dana, sazivamo našu skupštinu, naših članova, gde očekujemo jedan impozantan broj autora iz cele ex-Jugoslavije, nazovimo tako, pa možda i sad nekih drugih širih prostora. I između ostalo, u tim danima održat ćemo jedan pesnički maraton na Paliću, pa ćemo se malo seliti po gradu, pa ćemo napraviti čak i pesnički matine, nedeljom pre podne i tako. Čisto je to da se družimo, a ujedno ćemo sumirati rezultate, da vidimo šta smo uradili ove godine. Naime, ja lično kao član upravnog odbora sam očekivao možda, bez obzira na trenutnu ekonomsku situaciju u državi i uopšte među nama koji smo stvaraoci, možda malo, ajde kažemo, bogatiji priliv sredstava, jer znamo zašto Udruženje balkanskih umetnika postoji, pre svega da pomogne deci obolele od raka. Tako očekujemo od ovih mnogih izdanja u nekom plasmanu među zainteresovanim čitaocima da ostvarimo jedna malo ozbiljnija, značajnija sredstva koja će pripomoći, eto, toj deci. Sad, ne možemo mi svakoga izlečiti, to je i pomoći svakome, ali to je to. Tako da bi ja, Dejano, sada još neke detalje vezano za ovu predstavu koja će biti među prvima i za gostovanje ovoga našeg autora Miloša Ristića, da možda kaže više detalja. Evo da kaže prvo Dejan, pa ću, onda imam još pitanja vezana za vaša. U svakom slučaju. Tako je, kao što Peđa rekao, znači 18. i 19. vrlo blizu, znači za nekih desetak dana. 18. nam dolazi Miloš Ristić, još uvek ne znamo tačno mesto gde ćemo održati, u potrazi smo za prostorom. Jer je, kao što znate, vrlo teško u našem gradu dobiti prostor da bi se održala jedna knjižena večer. Ono što jeste bitno, Miloš Ristić je autor koji je u periodu 2 godine izdao 8 izdanja svojih, znači samostalno je izdao tih 8 izdanja
izrazio samostalno želje da dođe u Suboticu kao naš prijatelj. Osnivač je i voditelj konkursa, književnog konkursa Konkursno, koji je na našem prostoru poznat dosta među pesnicima i književnicima uopšte i radi u mnogim žirijima. On će biti, ja mislim, i u vašoj emisiji gost tada kada bude došao u Suboticu 18. februara. Pored njega će se, s obzirom da će u tom periodu biti u Subotici Vladanka Cvetković, ona je izdala još jednu svoju knjigu, tako da će i tom prilikom pored njega se onda predstaviti. Biće tu predstavljanje nove međunarodne zbirke u kratkim crtama na marginama života koja je izdata prvenstveno u elektronskom izdanju, ali zahvaljujući autorima koji su zastupljeni u istoj smo uspeli da izdamo i u štampanom izdanju, što je veliki, veliki značaj. To vam nije bila isprava namere? Bila je samo da je... Bila je namera samo elektronska knjiga. I onda smo razmišljali, pošto je to jedno, Peđa je, hajde kažem, glavni odgovorni krivac za to delo. Dao je jedno, baš onako, jedno veliki pečat tom delu, zato što smo upravo hteli da pokažemo ljudima šta su margine. Ne u smislu da mi vidimo, nego šta smo doživjeli, na koji način, to mi možda malo više Peđa da kaže na koji način on sagledao samo delo. U njemu se nalazi preko 40 radova, što poezije, što proze, sa teritorije ex-Jugoslavije ovog puta, i imamo dva rada iz Austrije Kipar nije ušao unutra, Nemačka je ušla unutra u zbirku, tako da znači to se štampa i bit će predstavljena knjiga priča, odnosno poetsko prozno delo Nocturno, koje upravo vi držite u rukama. To je svi mi, svi mi naravno. To je delo koje je autorke Ružice Ciko iz Tivta. Mogu da kažem da je to drugo delo koje smo izdali van granica Srbije. Znači, prva je autorka iz Slovenije, pa je posle toga Ružica Ciko, s tim da, nažalost, još uvek nemamo pristiglu zbirku autorke iz Slovenije zbog toga što je veći tiraž, pa je malo duže treba da se štampa, a evo Ružicina zbirka je kod nas stigla. Ono što jeste bitno za ovu zbirku, mene kao nekog, ajde kažem, tehničkog priređivača, jeste da, i uopšte udruženja, da je autorka od tiraža 300 komada, 150 komada poklonila udruženju za humanitarne svrhe, tako da i s ovom knjigom idemo u humanitarne svrhe. Znači, svako ko želi da je kupi, može da je kupi. Delo je veoma kvalitetno. Delo je veoma kvalitetno, znači priča o životu, o nečemu što je sama autorka prošla, negde razgovor sa, unutrašnjem razgovoru autorke kao biće, njene duše, i još mnogo toga. Njen naziv jeste Nocturno, naziv je dao recenzent. Recenzent je naravno Predrag Opalić ovog puta bio, tako da imamo, znači evo jedno, u pripremi je novo njeno izdanje, novo njeno knjigu u našem izdanju, tako da idemo dalje i radimo. Što se tiče predstave, ona će se održati 19. februara u Dečijem pozorištu, najverovatnije od 19.30. Ne naplaćuje se ulaz, to je predstava u obliku forum teatra i priča o tome šta se dešava na Balkanu, u smislu kako narod živi na Balkanu, znači negde osjećanje mladih i suočavanje mladih sa svim problemima koje se dešavaju uopšte sa celokupnim životom na Balkanu. Trenutno radni, još uvek radni naziv jeste Kuća velikog rata. Ne brata, nego rata. Znači, meni automatski privukla pažnju i organizuje Balkanski
centar za Beogradski, Beogradski centar za ljudska prava iz Beograda sa u saradnji sa Upstart pozorišnom scenom. Znači, iz Beograda, oni zajedno to... Udruženje balkanskih umetnika. Naravno, to se podrazumeva da je udruženje balkanskih umetnika. Oni su nas kontaktirali i pitali da li želimo. Mi smo obe ručke prihvatili, zato što mislim da treba da prvenstveno mladi da se upoznaju, da razmene mišljenja sa tim glumcima. Učestvuje 8 glumaca amatera u tom samom delu u režiji Aleksandra Jelić iz Beograda. Dobro, to je prvenstveno predstava koja je namenjena mladim ljudima ili svima koji žele? Minimalna starostna dob, s obzirom da se baviš kakvim pitanjima, jeste 15 godina. Znači, krećemo od srednje škole, ali naravno i... Nezaposlenost, droga, sve je to. Dobro, možda bi kada smo kod droge krenuli i ranije, bilo potrebno da se kreni ranije sa... Da, ali to je negde, ja kad sam pitao same idejne tvorce predstave za koju populaciju, pošto mi moramo da obavestimo uopšte i građanstva i škole kako bismo okupili publiku, ja sam odmah rekao da bi možda krenuo sa 8. razrednima osnovne škola, pa i srednje škole, fakulteti, znači, ali su oni rekli da ipak idemo samo srednje škole, fakultete i stariju publiku zbog toga što ima dosta kakvih pitanja koje možda nisu još uvek za decu uzrasta. 19. februar, koliko sati? Za sada stoje 19.30, ali to će biti na vreme obavešteno na svim medijima i javnost. Dobro, svakako. Izašlo nam je u susret, mi se ovim putem zahvaljujemo Dečijem pozorištu, ustupili su nam scenu, daće nam tehniku kompletno na raspolaganje, tako da gosti stvarno neće imati prepreka nikakvi da se predstava održi. A što je rekao Dejan, nema ulaznice, znači ona se ne naplaćuje, međutim, obzirom na naš zaštitni znak Udruženja balkanskih umetnika humanitarne akcije, mi ćemo priložiti jednu kutiju gde će svaki posetilac te ovom dobrovoljno priložiti da li 10, 50, 100 dinara njegova dobra volja, to će opet biti usmereno u ono što mi praktikujemo. Što se tiče Udruženja balkanskih umetnika, da li ste ostvarili neke od svojih postavljenih ambicija pre godinu dana, da nije godinu dana, nego je prevazišli smo ih. Prevazišli ste ih, znači, bile su mnogo manje, ciljevi su bili mnogo manji nego što ste vi danas postigli, ili ste mislili da ćete steći ovakvu popularnost u bivšim državama SFRJ? Pošto je on češće u kontaktu sa njima, negde ja ne govorim. Da krenem prvo od književnosti. Mi nismo mislili iskreno da ćemo ovo veliko književnih dela objaviti u prvoj godini. Ja sam često razgovaran sa nekim našim kolegama i uopšte članom upravnog odbora da pojedine organizacije za, ne znam, 5 godina, 90 dela ili 11, mi smo objavili sum sumaru 20 dela, znači ne bih da elektronsko ili štampano izdanje, delo je delo. Ono što je bitno da su većina naših dela u našem izdanju cipovana. Što znači da je to validno delo svugde i ono, znači, bez obzira da li je elektronsko ili štampano, se smatra kao izdanje tog autora. Što se tiče članstva, Mi jesmo negde imali za cilj da što veći broj članova okupimo. Bilo je prvo naravno Balkan, međutim imamo članove iz Australije, sa Kipra, iz skandinavskih zemalja, što nama dokazuje da smo praćeni prva stvar i da imamo kvalitet druga stvar. Znači, ne bi se članovi, bez obzira što su to ljudi koji su otišli odavde, zbog svojih nekih interesa u te države, ne bi se oni nama javljali, bi postojali članovi sa dragom voljom da mi nemamo kvalitete, da mi ne radimo nešto što je potrebno. Naravno, ima drugih tu da ne nabrajem, ali znači, što kaže Peđa, prevazišli smo ono što smo možda negde očekivali. Pa evo, mi smo samo što se tiče i likovnog stvaralaštva prošle godine učešćen na Noć muzeja, dobili preko 20 radova koje smo tada izložili, ljudi su upoznati bili. Ove godine smo se malo mučili sa prostorom, obzirom da je grad stvarno angažovan kompletno, počeo od srednjih škola, kafe klubova, preko muzeja i tako dalje. Ipak smo uspeli naći jedno rešenje, nećemo da otkrivamo, čekamo trenutak da nam oni potvrde da smo dobrodošli kao izlagači.
i mi ćemo se potruditi da i ove godine za Noć muzeja okupimo dosta kvalitetnih radova naših članova, tako da ćemo napraviti opet jednu izložbu. Jedan kompletan ugođaj, bilo je tu pesnika. Da, u svakom slučaju. Ako mi dozvoliš, ja bih da se vratim na knjigu Na marginama života, pošto me Dejan prozvao kao glavnog krivca za selekciju. Bio sam primoran da iščitam te rukopise po nekoliko puta. Nije bilo ni malo lako. I ono što je Dejan rekao, nismo mi želeli da ukažemo šta je u našem okruženju. Mi smo hteli da vidimo kako su ti pojedinci, autori, doživeli to delo, taj događaj. Da li je to... Jer ja realno gledam na sledeći način. Čovjek koji je alkoholičar ili je narkoman, on je to odabrao svojom voljom. Njega na to niko nije naterao. Međutim, porodica koja završi na ulici jer su supružnici ostali bez radnih mesta, nasilje u porodici, to nije taj pojedinac izazvao. To je sistem izazvao. Ili osoba koja je pored nas. Da li je vršio nasilje nad detetom? To je ta osoba proizvela, nije to dete želelo. Tako da nam je akcenat, meni je akcenat bio i rukovodio sam se time da vidim gde su najčešće situacije gde autori direktno ukazuju na problemi i čak možda i nude rešenja kako da se do toga dođe. A možda naša društvena zajednica još nije adekvatno dorasla da odgovori na svakog. Da, kada smo kod društvene zajednice i same publike koja čita, šta možemo da prokomentarišemo na tu tematiku? Imamo dosta ljudi koji su konstantno isti kada su u pitanju književne večeri. Da li se ta nekako slika pomera, tačnije brojka pomera ka gore, ili smo još uvek na toj poziciji da tapkamo u mestu? Vrlo teško pitanje. Da, dozvoli, ja ću početi pa ti se nadoveži. Suština je u sledećem, ljudi bi volili da se vrate knjizi i volili bi da nađu svoj neki mir. Ja sam imao prilike sa mnogo, mnogo naših sugrađana da porazgovaram, pošto imam već neko dugogodišnje iskustvo i srećem se sa mnogim licima, ali kažu, nemam šta da kupim od kvalitetnih knjiga. Nema, nestala su, kvalitetne knjige su nestale. Ako se sećaš, kad smo pre možda jedno mjesec i po dana bili autor Sima Golubović i ja, mi smo rekli da je naša književnost dovedena maltene na nivo jedne praznine, jer u lektirama školskim su izbačena najveća remek dela svetske književnosti, su izbačena više iz lektire. I onda šta očekujemo da taj mladi naraštaj, da li da čita Jamesa Joycea ili ne znam kakve knjige koje nisu trenutno možda do tog nivoa kao što su nekada bila ta autorska dela, a da ne pričamo onda o današnjim delima. Ja poštujem i cenim svakog autora koji ima hrabrosti da uzme olovku i da stavi svoje osjećanje ili misao na papir. Da li će to biti priča, poezija, nebitno. Esej, nebitno. Ali ne smatram da je sve književno delo. Čak ni svoja dela nikada ne smatram književnim delima. Ja samo kažem da sam ja lutalica po stihu. To je zanimljivo, mislim, sada nećemo ulaziti u ono što ti još uvijek nisi uradio i izdao. To treba i neki drugi da daju. To će, da, to svakako treba da pitamo onu drugu stranu, ali kada smo u pitanju, kada pričamo o tim književnim delima, šta jeste, a šta nije književno delo, mi imamo također problem i u gradskoj biblioteci gde se malo čita, tamo je izbor veliki, ali opet imamo taj problem sa čitalačkom publikom. Da li je problem u brzom životu, ekonomiji našoj, u finansijskoj situaciji, nedovoljno vremena ili je nešto sasvim drugo? Dakle, sve ovo što si nabrojala stoji kao podloga, ali lenjost. Danas je internet toliko okupiran i računari su toliko okupirali mladi naraštaj da oni jednostavno ništa sem toga ne vide. Oni ne vide prave vrednosti. Ja bih voleo kada bi sva ova deca uzela taj isti internet i koristila za čitanje neke knjige na internetu. Ne bi imao ništa protiv što oni nisu u biblioteci, ali nek su oni pročitali jednog Remarka, nek su oni pročitali jednog Tagoru, jer su oni pročitali jednog Perbaka, Drajzera, nije bitno koga. Čak i od novih savremenih književnika koji zavređuju da budu pročitani. Ali jednostavno kad oni na fejsu samo imaju razloga da komentarišu koje kakve, sad moram se izraziti tako, budalaštine, a nemaju vremena da posvete svojoj sopstvenoj edukaciji i izdizanju svog kulturnog nivoa,
Da, nekako oni citati RS-a su najčitaniji, pa se povremeno izbaci po neki na profil, što svakako ne bi trebalo da bude za pohvalu. Također ono što me zanima, Udruženje balkanskih umetnika i prostorije. Da li ne želite da ih tražite, nisu vam potrebne ili svakako... Svakako da jesu potrebne, mm-hmm. i mi smo potrazi za prostorijama, pokušavamo što da izlobiramo možda negu u opštini, međutim opština ima neki stav da ne dodeljuje organizacijama prostor, suštini zbog čega, zato što organizacijama civilnog društva grad mora da po beneficirane cene, što njima nije u interesu. Sada je licitacija u toku, poslovni prostor, najjeftiniji poslovni prostor koji vi možete da zauzmete, neki 10-15 kvadrata, košta 8-10 hiljada, što Udruženje balkanskih umetnika nema da plati. Znači to je 100 eura koje mi ne možemo da uzmemo da isfinansiramo svaki mesec, gde su još posle pored toga režije. Svakako jesu nam potrebne ove prostorije, jer evo na primjer, zbog čega? Mi imamo sada već da li kod mene, kod Pelje, kod jedne kući preko 500-600 primjeraka raznih knjiga koje smo odštampali. To se stoji po našim kućama i problem je što nije na jednom mestu. Da bismo mogli da i ponudimo na distribuciju i tako. Tako je, znači to je jedna stvar. Druga stvar, ne možemo kada neko dođe, ne možemo da ga ugostimo u tom prostoru, opet moramo da idemo po raznim kafićima, da se sastajemo malo na ulici. Da imate konstantan problem sa gde će se održati književno večer. Sva sreća što neki put u toku godine postoji lepo vreme, onda se upravni odbor nađe i sedne u parku da reši neke probleme. Što svakako nije dobro za našu kulturu, mislim, koja je onako nekako na margini, da. Kako si rekao, Peđa, nadam se da si izabrao nešto i po tom pitanju. Na početku, kada smo se osnovali, sad je trebalo, ne znam, da... To sam recenzira pisao. trebalo je da predamo poreskoj upravi gde se nalazim, da imam kancelariju. Na čemu su vi stražili poslovni prostor da mi imamo? Na samom početku, mi to jesmo napravili zakup, u suštini Dijeline kuće samo u smislu da stiže pošta, da ne koristimo. Da, dobro, to je nebitno, znači tehnička stvar. I apropo toga, jednom smo se Dijana i ja sastali bukvalno na semaforu kod Zagrebačke ulice, fotografisali se i kad sam ja išao u poresku upravo sam pokazao fotografiju, ovo je naša kancelarija. Pa moramo. I ona žena mi je lako stala i gledala, nije shvatila šta sam rekao. Mi naprosto evo imamo autore koji su voljni da izlože svoje radove, imamo čak i nekoliko vajara, znači i sad naprosto nemamo gde, nisu to velike monumentalne skulpture, to su minijature, ali mi to ne možemo nikome da pokažemo jer jednostavno nemamo sluha, nemamo razumevanja ni jedne od institucija, ustanova. Vrlo verovatno da bi nas pre primio neki kafić ili neka knjižara da izloži knjige i radove, nego što bi nas prihvatila neka zvanična institucija. A mi ne radimo ni na čemu drugom, samo na promociji kulture ovoga grada. I ne samo grada, nego autora iz celog okruženja. Da, svakako na tome... Nemoj da se šokiraš. Sad je svakako i su raspisani određeni konkursi, aplicirali ste, pretpostavljam, nadam se da će to biti pozitivno za vas. I koliko će vam to uopšte pomoći? Koliko su finansije nešto od čega možete da planirate neke vaše dalje aktivnosti? Najveći problem. Najveći problem, naprosto, ti ne možeš ni jedan najobičniji program, pamflet, odštampati danas više džabe. Nekada su štamparije pomagale, odštampaju o svom trošku i tako dalje. Mi sad to ne možemo, a da ne pričamo o tome da treba da sačekamo 30, 40, 50 autora, da ih prošetamo gradom, da recimo grad kaže, evo ovako, doveli ste 50 književnika iz cele bivše Jugoslavije. Evo vam jedan minibus ili jedan autobus, provozajte se do Palića i nazad, džabe. A realno ako ćemo tako 16 km tamo i nazad za jedan autobus gorivo ne može da se potroši ne znam koja svota para. A na kakve
Dobro, neću da kažem. Da, svakako da. Na svašta se izdaje pare. Na svašta se bacaju pare. Vidjet ćemo sada kako će biti podeljen novac od ovih projekata. Svakako to treba da bude javno dostupno. Dakle, ono što nas prvo očekuje jeste 18. i 19. februar. Ja te držim za reč kada je u pitanju gost. Dakle, očekujem vas ovde 18. februara. Pa čak i 19. ovih iz predstave je neko će doći, verovatno sa... Dogovorit ćemo se. Ja vam se zahvaljujem. A tam buraši obavezno. Naravno. Ja vam se zahvaljujem još jednom što ste večeras bili moji gosti. Bilo nam je zadovoljstvo i hvala na promociji Udruženja Balkanskih umetnika koju vršite kroz vaše programe.